prosto. I pošto ja mislim da smo preterali i ne znam ni koliko traje, molim te samo da u slavu Dragoša Klajića kažem... Naravno, to sam teo isto da taj, spitam, taj da. Taj zabranjeni intelektualac u Srbiji, to je i da ne krijemo... Zašto je on bio zabranjen? Zašto je govorio razlog, kako to jeste? To je razlog što sam pristao da danas pričamo. Dakle, Dragoš Klajić je najangažovaniji intelektualac Srbije i najangažovaniji Srbin koga ja znam. Intelektualac par excellence. Nikada sa njim, bio sam jako blizak, nikada nisam pričao šta je po obrazovanju. Stvarno ne znam. Ali, naterao me je da pročitam toliko knjiga, da je čobanin, ja sa, ga priznajem za člana svih akademija sveta. Ja sam bre zbog njega, onog Maxa Webera morao da čitam, da bi mogao s njim da pričam. I to mi je on doneo neku kupusaru u sarajevsko izdanje. I odmah smo se posveđali oko toga. Znači, nema šanse. Ja o Maxu Weberu, mislim, najveća bitanga koja je inače za one koji ne znaju, Max Weber i ona njegova sociologija, knjiga proglašena za najbolju naučnu knjigu 20. veka. Pa to je jedna, to je antiljudska priča. Ali je Dragoš Klajić primer Srbina. On je samo dobro mislio. Pre svega hoću da kažem, Srbi se stide, Srbi hoće, zato što su kompleksaši, zato što gledaju samo od muzeja savremene umetnosti do Narodnog muzeja, ne vide, i tu nalaze neko svoje parče, neki svoj interes, da bi oni ispali veliki, ne znam po čemu. Dragoš Klajić je prvi napravi ovaj savremeni dizajn, ovu crtu, način koji je Andy Warhol koji je proslavio Andy Warhola, preteča Andy Warhola, izvorište Andy Warhola je Dragoš Klajić, kome je sve to oduzeto zato što je Srbin, pa je dato jednom Amerikancu. To je suština. A to je urađeno zbog opet jugoslovenske ideje, jugoslovenske države. Da je on hteo da bude Jugosloven i da je hteo možda, najprije da je hteo bude Hrvat, imao bi pomoć države. A on je čovek, kako je on govorio, ja ne mogu da budem ništa drugo nego što jesam, a Srbin. To je ono on je bio otvoren čovek i direktan. Bilo je mnogo primedbi negde u intervju i on rekao nešto protiv onog Beogradskog kruga i tako dalje. A na moju primedbu, ja sam u to prigovorio, a to je istina. To je istina. Ne mogu se ja odreći istine zbog toga što ta istina nekome smeta. A čovek uči te stvari od tako velikih ljudi.